Može, ne. Može. Idemo. Pozdrav ljudi, dobrodošli u najnoviji podcast. Danas nešto potpuno novo. Tokom eura ćemo malo pričati i o domaćem fudbalu i ono što je bitno, pričat ćemo baš o domaćem fudbalu. Znači, nećemo se držati Zvezde i Partizana kao i obično, nego ovog puta pričamo o nekim nižim rangovima, odnosno o onom, da kažemo, bazičnom fudbalu. Sa mnom su Branimir i Damir, dva momka koja obilaze pre svega vojvođanske klubove, što profesionalne, što amaterske, i rade live streamove. Videli ste da sam dosta puta šerovao DB kanal YouTube, oni, to su njih dvojica koji to rade, i sada ćemo zajedno malo da prođemo kroz to kako to u stvari izgleda na terenu. Svi mi pričamo o tome kako naš fudbal ne valja, kako je dotakao blato, ako se ne varam da je tako rekao Nemanja Matić. Svi pričamo kako ništa živo ne funkcioniše u fudbalu. Ja sam neko ko ipak misli da ima nade i da postoje dobre stvari, a sada ćemo kroz priče njih dvojice čuti da ipak postoji dobrih stvari u srpskom fudbalu. Ajde, jedan od vas dvojica za početak da kaže čime se vi to tačno bavite, šta vi radite kad odete na neku utakmicu? Izvoli, Damire, prepuštam ti reč. Pa, uglavnom radimo, kao što si rekao, live streamove, to su direktni prenosi putem YouTube kanala. Radimo fudbalske utakmice, naravno, sa komentarom, sa grafikom, što se ljudima mnogo dopada, jer većina klubova koje mi radimo nisu imali priliku da se nikad uglavnom vide na televiziji. I onda ovo im je nešto novo, nešto jako zanimljivo, a poznato je da je veliki odliv, tako da kažem, ljudi sa sela da odlaze u inostranstvo, tako da mnogi ljudi koji su otišli preko ipak su srcem ostali u svoj klub i prate to što mi radimo, i nama je puno srce kad dobijamo komentare, pozdrav iz one zemlje, pozdrav iz ove zemlje, pa mi pokušavamo da propratimo komentare, pa mi da uzvratimo pozdrav neko ko je u inostranstvu. I eto, to je nešto ukratko što radimo. Raširila se priča, dosta je veliko interesovanje i mislim da će to tek pravu ekspanziju doživeti u narednoj sezoni. Ajde, koje lige najviše pokrivate? Šta je to što je najzastupljenije? Pa uglavnom smo pratili, pratili smo i tu drugu ligu, tačnije prvu ligu Srbije. Pratili smo neke utakmice Kabela, Radničkog i Sremske Mitrovice. Bilo je tu zanimljivih utakmica, bili smo u Dobanovcima, teren možda ne za prvu ligu, ali opet zanimljivo, dosta je publike bilo, iako je korona, iako to nije bilo dozvoljeno, ipak snalaze se ljudi, gledaju pored ograde. Pratili smo najviše mogu da kažem Srpsku ligu, grupa Vojvodina, gde je Zrenjski, Radnički, gde smo pratili Slobodu iz Novih Kozaraca, Borac iz Sakula, Kozaru iz Banatskog Velikog Sela, sve su to mesta tu u okolini Zrenjina i Kikinde, i tu je svuda bilo dosta pratioca i dosta se to pratilo, a bili smo i nekoliko derbija ovih baš nižih liga, recimo ova Liga Fudbalskog saveza grada Zrenjina, derbi za Drugar Lazarevo i ŽFK Banat Bagljaš, isto veoma, veoma praćeno, pa smo bili u područna Liga Zrenjina, Vojvodina Bašajit, Polet Nakovo, eto, to je otprilike neki naš region, i to smo sve pokušali da propratimo i što više ljudima da dočaramo fudbal iz nekih manjih mesta. To je to. Ti si, Branimire, uglavnom zadužen za tehniku. E sada, bilo je priča oko Super lige, da li svi imaju infrastrukturu za VAR. E sada, ti imaš malo više izazova od toga, da li ljudi imaju uopšte struju. kako to deluje, pošto ajde, treba tehnika negde da se utakne. Pa pazi, tu su iskustva se kreću od sjajnih do katastrofalnih, znači bukvalno negde nismo imali, da kažem, ni gde da sednemo. Znači, ovako mi kada kažemo, znači, organizovati jedan prenos, mnogo ljudi, ne samo gledalaca, nego i ljudi iz klubova koji treba da organizuju sve to, uzimaju zdravo za gotovo, pa kao, eno, tamo vam je mesto, sedite i radite, tako je. Međutim, nama je potrebno ipak malo uslova, znači prvi osnovni elementarni uslov je struje. Jasno. Znači, mi moramo imati električnu energiju, znači na to nam radi računar, kamera, znači to je nešto bez čega jednostavno ne može. Ono što ljudi isto ne razumeju, da ne možemo raditi ako na nas pada kiša ili ako nam sunce bije direktno ili u kameru ili u objektiv ili na monitor, tako je. Jednostavno tu se ne vidi ništa. Znači, ne vidi se ništa i nije lako objasniti da su to uslovi koji su nama potrebni da bi mi napravili jedan stream. Da se razumemo, znači mi možemo da uradimo prenos i kad nam je sunce sa preke strane, odnosno kada nam, da kažem, udara
direktno objektiv kada ne vidimo ništa na, na monitoru, ali tu onda dolazi do, do osetnog pada kvaliteta, lako se izgubi lopta iz, iz kadra, propustit ćemo neki bitan detalj ili ne znam, neki crveni karton, gol, offside, nepostojeći penal, nepostojeći, i dobit ćemo negativne komentare. Zato se mi trudim uvek, znači da, da nama, nama je akcenat na, na kvalitetu, da pružimo što je moguće približniji doživljaj utakmice koje prenosimo preko YouTube-a, onome što ljudi mogu da gledaju na, na ekranima mnogo zbiljnih igrača, tipa, neću da se poredim daleko od toga sa RTS-om, Arenom ili Sport klubom, ali, znači, kad, kada gledalac dođe na naš kanal, znači, od prvog minuta do poslednjeg minuta da ima imena igrača, znači, ko učestvuje na toj utakmici, ko su sudije, ko su, ko je delegat, znači, da pratimo izmene, da, da pratimo strelce, žute kartone, crvene kartone, ako ih ima, da sve to ubacujemo kroz grafiku i da neko ko, na primer, prati tu utakmicu, ne mora da je prati od prvog minuta, može na YouTube-u da vrati, da pogleda koji su igrači i da ne pita, na primer, da li igra taj, taj igrač. Ako je bio na početku na spisku igrača, onda verovatno igra. I, i da ne pita, na primer, ko je, ko igra u ovoj utakmici, iako postoji grafika koja to pokazuje. Znači, ono što mi pokušavamo i na čemu insistiramo jeste da približimo utakmicu, da izgleda onako kao što se može gledati na, na televiziji. Jasno, standardni su. Mnogo ozbiljnijih igrača, iako, opet kažem, postoje neki uslovi koji nam ograničavaju, ali opet s druge strane nešto i dobijamo sa, sa ovom situacijom, sa koronavirusom, tačnije pandemijom koronavirusa, gde je nama, na primjer, mnogo lakše kada, kada nema publike. Znači, znači to, je, to je ono nepopularno za reći, ali negde publika isto nema taj osjećaj da smo mi na, na, na tribini. Dešavaju se, na primjer, stvari, mi, mi radimo prenos i, znači, gledalac, vatri navijač određenog kluba, počne da vređa sudiju ili, ne znam, ja, protivničkog igrača ili tako nešto. I onda, jel se ne čujem? Rekao, čujete se, ali nije to problem, znači, ovo je... To, to ste vi, to je taj klub, zato smo mi ovde da prenesemo tu ljubav, znači mi ovo ne radimo za, za milionske pare, da se razumemo, mi od toga nećemo, ne znam ja, otići na more ili bilo šta drugo. Mi smo tu isto iz ljubavi prema, prema celoj ovoj igri, celoj ovoj priči. To je ono pod broj jedan. I opet ponavljam, zato insistiramo da sve to bude cakom pa što, naj, što moguće tako više. Tako je, tako. Dobro, ovo što kažeš, kad ih opominješ manje više što ste vi tu, će malo da se smiri ta tenzija i da ne bude baš tih žestokih vređanja. Pazi, znači ti, ti vrlo dobro znaš, pratiš fudbal čak i više nego ja, sorry, ne čak nego, nego mnogo, mnogo više znaš o fudbalu i, i, i o situacijama. Navijač kada je u, u, u fokusu, kada je, kada je ta priča, ona već izašla iz, iz, iz granica kontrole i sve, on će reći sve i svašta i opomena neće vrediti, uleteće u kadar. Mislim, meni to uopšte ne smeta. Ja opet, dobro, ja opet govorim, znači to je ono što će neko gledati, ej, vidi, ovi imaju dobru publiku, znači ovde se fudbal voli, ovde se navija za svoj klub, možda bi i mi trebali tako. Jeste, a i to je to, to je lepota YouTube-a. To je lepota, da, tako. Ti ne moraš da budeš ko, na, kažeš, na RTS-u. Iako juriš njihove standarde, opet, nije ni poenta da budeš uglađen i da budeš onako ko Gojko Andrijašević, koji je skroz po PS-u odličan komentator, nego ovde opet bitno da malo isključuje. Možemo da se našao. Mi imamo, znači, tako to, je, to, tako to. Je. Na primjer, desilo nam se sada na poslednjem prenosu, sve da pomenem, Rdevik, ili tako? Slobodno, sve. Da je jedan, da kažem, dekica, navijač domaćeg kluba, sasvo jednu sočnu protiv svog, to jest igrača svog kluba, na šta je Damir naravno odreagovao ljudski, nasmejao se, to se čulo u prenosu i to su primetili kasnije kada su gledali i naravno da to niko nije zamerio. Pa što bi mislim, znači, jednostavno, to je ta prirodnost, znači mi smo tu među publikom, mi čujemo njih, oni čuju nas. Ja na primer kada pratim, pošto snimam istovremeno dok radim tu grafiku i sve to, ne vidi na primjer strelca ili tako nešto. Pitam čovjeka, izvini, znaš ko je dao gol? Oni znaju svoje, da. Tako je, i on mi odmah kaže, pomogne mi. Znači, to je ta interakcija, nismo mi tu došli samo kao da izbacimo okolinu i sve to, da se mi ono, distanciramo, ogradimo, nego da učestvujemo. Znači, mi bukvalno se trudimo da učestvujemo i pre utakmice, u toku utakmice, nakon utakmice, da jednu priču
prenose zaokružimo i da kažemo prijateljski, drugarski nekim odnosom sa tim ljudima koji su nas pozvali, koji su, moram da istaknem, znači to je nešto što ne bi volao da zaboravim da kažem, u velikom broju slučaja pravi domaćini. Eto, to je to gde hoću da idemo upravo i da krenemo oko te organizacije. Ok, ova Superliga, pa čak i Prva liga, tu se priča i o novcu, tu se priča i o rezultatu i toliko su neke stvari bitne. Ovde je potpuno, rekao bi, druga priča. Ovde je ipak ta emocija glavna. Kako su organizovani ti klubovi? Pričali ste i o finansiranju, da to ne ide, nema tu velikih sponzora, vrte se tu velike pare. Kako su u osnovi organizovani ti klubovi? Pa i tu varira situacija, recimo. U većini klubova su tu neki ljudi entuzijasti koji vole svoj klub i to su neki privrednici upravo iz tog mesta. I onda zavisi koliko su jaki privrednici, toliko uspevaju da pomognu ekipi da se bori ili za vrh tabele ili za neki opstanak. I po tome se i postavljaju neki ciljevi. E sad, imamo ekipe koje ono, skupljaju od nekih, hajde da kažemo, nazove karata pred utakmicu za sudije, za delegate, negde ima stvarno jakih privrednika, ali svima ista želja da održavaju svoj klub i kako svuda čujem, nije ni bitno koji rang takmičenja igraju, to, da. Nego je bitno da fudbal živi. A sve manje klubova u tim najnižim ligama, svake godine to imamo sve manje i manje klubova, nažalost. Evo ove godine se čak u visokom rangu takmičenja u Vojvodinskoj fudbalskoj ligi grupa Istog jedinstva iz Novog Beča ugasilo. Iz financijskih razloga, lokalna samouprava nije imala razumevanja prema klubu. Eto, i tu je jedna tužna priča, na kraju oni će igrati u sledeće sezone iz poslednjeg ranga takmičenja. Klub koji je poslednjih, možda čak i 20 godina, Srpska liga, Vojvođanska liga, blizu drugoj, do ovoj prvoj ligi, da se jednostavno dozvoli da tako jedan klub ode u najniži rang. E sad, kažem, sve to zavisi od financija, dosta se politika, nažalost, umešala u fudbal, tako da, uglavnom, ti ljudi koji su blizu, da kažemo, nekih političkih vlasti, oni imaju malo i više uspeha. Tako da, ali nažalost, kažem nažalost, to je tako i to je za sad nepromenjivo. Nadamo se da će doći neka bolja vremena. Koliko oni u stvari, ajde, pošto pretpostavljam da kada imaš malo sredstava, uglavnom ulažeš najviše u taj A tim. Što kažeš, treba platiti sudije, treba organizovati utakmicu, delegate, sve ostalo. Ali koliko oni o mladima vode računa, odnosno o mlađim pogonima? Sve manje dece koje ostaju u selu. Znači imamo klubove po gradovima, ajde da kažem, Vršac, Zrenjanin, Pančevo, taj region Novi Sad koji mi pratimo. Tu ima dece i tu ima baze. Ali jednostavno, mnogi klubovi sad, poput, ne znam, Budućnost Srpska Crnja, koji isto igra visok rang takmičenja, ta Sloboda, Novi Kozarci, Treća liga, tu je najmanje ljudi iz fudbalera iz tog mesta. Da. I onda tu pomalo se možda čak i gubi publika zbog toga, ali jednostavno nema tih mladih u selu, odlaze ljudi u gradove, u inostranstvo i tu je jednostavno i nažalost bit će sve manje klubova u tim najnižim ligama. Da, to kad kažeš tako, kad se setim, recimo koliko je ta centralizacija, koliko je sve u gradovima, kad sam ja kao mlađi trenirao fudbal, to je bio Proleter, Radnički, bio je možda Banat, to je bilo tri kluba u gradu, dok sad ja mislim da imamo samo pet privatnih škola fudbala u Zrenjaninu, ako se ne varam. Ti bolje znaš, pratiš tu situaciju. Jest. Plus još ove... Ali po meni to je, nažalost, čista komercijala. Znači, u gradu je to čista komercijala, to se svodi na turnire gde deca plaćaju učešće, gde deca plaćaju opremu, gde jednostavno, i ako neko nije talenat, pustit će ga sa decom da trenira, da gube i drugi, ali eto, to je isto jednostavno neko stanje u našem društvu gde nema novca i gde jednostavno ne može se pravi selekcija, nego je selekcija koliko novca ima u tim, od roditelja, mislim. A sad roditelji, to je neka tema o kojoj bi mogli da pričamo, evo, znaju, ranije pratili smo ove turnire za mlađe kategorije, ne znam šta to je. To je posebno neka priča koju, ja mislim da nije pametno načinjati. Evo, samo da kažem jedan primer, čovek... Slobodno, čovek na utakmici dečaka koji idu u prvi razred osnovne škole, čovek je ušao da prevaspitava sudije. A deca ne znaju da igraju fudbal, a i taj sudija sigurno neće navijati za ekipu dečaka iz prvog razreda. Dobio je karton vinjaka da sudi. Mislim, ali dobro, problem sa suđenjem je u Srbiji apsolutno
prisutan. Znači, ne samo po pitanju naše lige, recimo ja, sa kako Euro, jako malo ljudi zaista prati Euro, dobijem dosta poruka, i veliki broj poruka, jao, jesi video, sudija nije ovo, sudija... Alo ljudi, pa ne gleda se suđenje, gleda se fudbal. Mislim da je to kod nas jako otišlo predaleko. Ona rečenica, bar kod nas, da se fudbal igra zbog sudije i delegata, nije daleko. Pa dobro, da. nije ima svega, ne kažem, mislim... Jel sad ispada, dve ekipe dođu na utakmicu, niko tu nije plaćen, sem sudije i delegata. Eto, to je ceo koncept trenutno našeg fudbala. To jeste, da. Pa, mislim što nije liga. Zato što njih plaća savez i oni jednostavno imaju to uhlebljenje. Pratiš i super ligu, suđe nam je katastrofa. Užasno, užasno, užasno. Ali evo, mislim, evo imamo evropsko takmičenje, mislim da ima jedno, dve, tri diskutabilne odluke. Ako to nije najviši mogući nivo, pa šta mi da očekujemo realno u našoj ligi? Ako imamo jedno englesko koje vrti milijarde, pa i tamo imaš problema sa suđenjem. Koje su šanse da... Ali mislim da su mnogo veće kazne tamo za... Da, ali ja bih sada postavio jedno drugo pitanje. Znači, mislim da je bitno napomenuti razliku između, da kažemo, nestručnog sudije ili sudije koje nema dovoljno znanja ili stručnosti, iskustva, bilo čega, znači da se razgraniči ta njegova, da kažemo, ružno reč, nesposobnost obavljanja tog posla, od onoga još nepopularnijeg scenarija da je on namerno tendenciozno suđenje, jasno. Iz bilo kojih razloga, neću sada ulaziti ni u šta drugo, znači da... Ja znam situaciju, pratio sam... Slobodno. Izvinjam se što prekidam. Znači, sudija je došao da odsudi utakmicu za jednu ekipu za određeni broj riba. Eto. Jer je ribnjak jedan bio jedan od sponzora i tu se ne plaća u parama nego u ribi. Jasno, pa... To, izvini sada što upadam Damiru i tebi u reč. Samo mi nastavim ono što sam započeo. Znači, ako je kod nas problem ta stručnost u sudijama, u sudijskoj organizaciji, bilo gde, to je nešto na čemu se može raditi na drugi način. Međutim, ako je korupcija iza svega toga, kakve su nam šanse da se izvučemo? Jasno, ali gledaj, ako ćemo da pričamo iz tog ugla, to ti je isto problem sa kvalitetom, jer ako ti nemaš kvalitetnog, ti ćeš staviti tog koji je... Slažem se s tim. Sve se to vrti oko količine. Ajde da pričamo... Hoćete reći, znači da li ti misliš da je sada sudija na evropskom prvenstvu namerno sudio loše? Naravno. To ti hoće reći, znači... Ako je naš problem to što su nam sudije loše su i to je to, nema tu sad nešto, naši fudbaleri su loši pa ne igraju na prvenstvu. Ali drugo je da su naši fudbaleri namerno izgubili utakmice i nisu otišli na Euro. To je neka sasvim druga priča, ta priča jasno. Mora da se saseče u korenu i od toga nema dalje. Mislim, jasno, što se tiče sudija, recimo, naravno da u trećem rangu, često nećemo uopšte da pričamo o suđenju kao nečemu... Što je pravedno. Znači, pokušavaju da promovišu sudije od 17-18 godina, ali taj dečko nije igrao fudbal, ne možeš da imaš osjećaj za fudbal. Znaš šta, isto ova priča oko Super lige, ja mislim da 80% grešaka su, ili kažem loših suđenja, iz loše procene, a 20% možda ima tendencije. E sada, imamo i tu tendencije koje nisu samo ono i neko će mi dati pare, ko što ovaj majstor dobio kantu ribe. Ali, znaš, neko želi da se dokaže tamo nekom u savezu, neko želi da... Pa to je onda još veća katastrofa. To je katastrofa jer tu imaš jedno i drugo. Imaš i nestručnost, imaš i tendenciju. Tako je. E sada, suština, ako ti imaš 20 klubova, imaš 10 utakmica, ti možeš da imaš 15 kvalitetnih sudija. Pa toliko nema ni Premier Liga. Znači, tu si već samog sebe, tako da mi ako ćemo krenemo od nekog problema, ali ajde, nismo ovde sad zbog Super lige, možda, mnogo mi je zanimljivija ova priča, tako da, ali svakako, mislim da smo krenuli od toga kako je na utakmici prvog razreda škole otac ušao da se tuče. Obračuna. E to, tu su osnovni problemi. E sada, recimo, da li ste primetili još jedan problem koji sam čuo da Hrvati, recimo, imaju zbog problema, recimo, da je dosta dece za društvenim mrežama. Klinci dolaze na trening da jedva znaju da trče. Nekad smo, ajde sad glupo reći mi, ali recimo ja sam pičio fudbalicu, sećaš se, mi smo zajedno na sportskom igrali po ceo dan, ja sam i pre toga i na zabavištu i ti si, gde sve nismo igrali fudbal, da ti onda i kad odeš na trening ti već imaš neke osnove.
Kako sada ti klinci dele? Evo, spomenuo si da ima klinaca koji bukvalno ne zaslužuju mesto, ali ono, tu su. Pa, pazi, sam osnova problema kreće već u školi, u osnovnoj školi. Dosta se pocenjuje taj predmet fizičko vaspitanje. Odlična tema. Mnogo profesora vaspitanja poznajem i bukvalno na njihovom predmetu se moraju popraviti. Dođu i kažu, moraš, jednostavno, detetu ima loš prosjek zbog fizičkog, moraš mu dati, a ono dete ne zna da preskoči kozlić, ne zna da trči pravilno. I jednostavno, deca se i oslobađaju fizičkog i eto, to je prvi koren problema. Drugi problem je što na fudbal dolaze većinom sa deca čiji roditelji dobro stoje materijalno. To je drugi problem. I ovi možda koji su talentovani ne mogu da dođu do neke šanse da se probiju. To moraš da si baš ekstremno talentovan da dobiješ priliku u nekom većem klubu. Eto, to su po meni neke osnovni problema o kojima takođe možemo mnogo pričati i to je sad sve zastupljenije. E sad, nažalost, ti što ne znaju da trče i preskoču kozlić, eto, nažalost, što smo gledali, tako idu i da sude kad ne mogu da prođu u fudbalu. Pa onda tu i kompleks s jedne strane uključen. Često čujemo iz gledališta. Kaže, glavaj sudi nije fizičko radio. Da, a ima tu te svojite, to sam slušao jednog pevača koji je rekao, e, ne pobedio sam na ovom, ne znam, bilo su neki dao sunčane skale, zato što su bili muzičari u žiriju i namerno ovim najboljima nisu hteli da daju pobedu, nego su meni, kaže, dali. Tako da moguće da i toga imamo u suđenju. Da, suđenje je jedna potpuno posebna priča. I manje više, kada sam i pričao o pokretanju ovog podcasta, ideja mi je bila da upravo pričam o domaćem fudbalu. Ja imam neko svoje mišljenje i spreman sam da ga promenim, naravno. Čujem šta vi imate da kažete. Doći će ovde još gostiju i jako mi je bitno da se upravo bavimo ovim bazičnim delom. Ajmo malo sad na neke bolje primere. Pričali ste o fudbalskom klubu za koji je igrao Bane Ivanović. Jeste. Ajde malo priča oko to. Malo neke lepše. Pa imamo dobri, zanimljivi tema ko sve prati naše utakmice. Eto, to. Jer svi ti veliki sportisti su počeli iz nekih malih kluba. Nije tu niko, da kažemo, mali broj je, recimo, baš počeo Crvenoj zvezdi ili Partizanu. Jako mali broj ljudi iz Beograda. Više su, što kažemo, iz ovih malih klubova. E sad, recimo, Bane Ivanović je bio on je u okolini Redevika i on prati naše utakmice. Sad, da li redovno ili ne, ali eto, dobili smo molbu da i njega pozdravimo preko prenosa. Čuli smo da je gleda utakmicu iz Engleske. Pratili smo košarkašku utakmicu, čini mi se u Gajdobri, Gajdobri, Joker Sombor. Tako je. Joker je Jokića klub. Zna se ko, jasno. I njegov rođeni brat je tu igrao i znamo da je on pratio tu utakmicu, recimo. I onda meni isto kažem, jako mi je drago da neko takav posmatra naš prenos. Verovatno ima tu još mnogo ljudi koji su to gledali, da sad mi ni ne znam. Recimo, kao video si da smo radili intervju sa mnogim poznatim fudbalerima i to pretpostavljam da je Camoranesi, Italijan, s njim smo radili intervju i to je onako, to je neka čar ovog posla i mogu da kažem eto da nam je trebalo godine iskustva da dođemo do tako neke stvari. Pričamo o malim fudbalskim ligama, ali eto, sad pominjem da se bavimo i mnogo većim temama nego niže lige, ali eto sad da ćemo u nekom nastavku ili nekom drugom. Pa dobro, mislim da ono mi je neki prvi podcast, bit će vremena, pričat ćemo još o tome, tako da. Ajde ti još neke te dobre primere, ili zanimljive, gde ste vukli kabal 150 metara? opet kažem, znači, naše iskustva variraju od sjajnih do katastrofalnih, da smo, na primjer, na stadionu Crvene zvezde iz Vojvode Stepe doživjeli jednu fantastičnu scenu, gde su domari i ljudi, prijatelji tog kluba, bukvalno nama razvukli od prostorija kluba do tribina sa koje smo radili prenos preko 150 metara kabla. Znači, bio je kišni dan, sve je bilo organizovano, znali su da ćemo doći, znali su da nam treba struje, znači sve smo mi to dogovorili i kad smo se pojavili kolega komentator i ja, gde ćemo biti, bit ćemo tamo na tribini, koliko treba kabla, pa treba skroz. Znači, taj gospodin domar, ili možda nije ni domar, ne bih da ga uvredim ili bilo šta slično, uglavnom, gospodin koji se bavi održavanjem ili... Tehničko lice. Tako da kažem, bravo, Marko, tehničko lice. Znači, od prostorija do tribina, razvuko kabal, momci izvolite, ili imate struje, imamo, hvala lepo, molim lepo, prenos. Doduše, to je bila jedna čudna situacija, zato što tribine su tako
napravljene da ima, da imaju te noseće stubove. Kiša je padala, znači ta pozicija sa koje smo radili baš je bila loša, da kažem. S jedne strane smo videli ceo teren, s druge strane stub upao u kadar, maltene prekrio najbitniji deo terena, negde u predelu gola, da kažem. Ali opet, to je nešto protiv čega mi ne možemo protiv prirode i svega toga. Znači, to je primjer ono gde bukvalno smo došli, ljudi su, samo što nam nisu crveni tepih prostreli pod noge. A takvih primjera imaju u prvoj ligi Srbije, recimo u Dobanovcima smo isto... E to se tega pitan, koja je razlika recimo između tih nižih liga i recimo prve lige Srbije? U organizaciji, u kako da sprime... U infrastrukturi ima jako, ima mnogo boljih uslova na nekim nižim terenima nego na... E to na, mi je... primjer, spomenut ću sada za drugar iz Lazareva, znači uslovi za prenos fenomenalni, znači ja sam uživao dok sam tu radio, Sloboda iz Novih Kozaraca, fenomenalni uslovi, dok na primjer, ne mogu da kažem da su u Dobanovcima loši uslovi, ali to, na primjer, definitivno nije predviđeno za takvu vrstu posla. To je lepo je ograđeno, znači niko tu ne može da ti smeta, ali generalno nije predviđeno za nešto više od samog snimanja. Na primjer, Novi Sad Kabel takođe. Da, kao jedan od, ajde kažemo, relativno ozbiljnih klubova. Tako je. Lep teren, ali pozicija za snimača, odnosno... nekoga ko bi radio taj prenos, nije idealno, daleko je bilo. Mada moram da spomenem da su ti momci takođe, da kažem, tehnička lica, uvek bili maksimalno korektni, znači kad god smo došli, sve nas je čekalo pripremljeno, tako da jednostavno ta infrastruktura nije za to namenjena. Jasi, prostor je za jednog čoveka, nemaš mesta ni za šta drugo. Ali opet kažem, znači, generalno sve zavisi od samog ljudstva. Znači, nebitno da li je to prva liga, da li je Srpska liga Vojvodina, područna liga Zrenjanin, ili ne znam ja, šta smo još radili? Radnički Kovin, tako, Jedinstvo, Lajkovca, Strela Ivanovo. Znači, moram opet da istaknem ljude iz Ivanova. Znači, mi smo tamo imali, nema nikakve infrastrukture za snimanje, kamo li za prenos. Mi smo dobili 100, dobili smo jednu klupu da sednemo i dobili smo struju. I rekli su, momci, to je najbolje što možemo da uradimo. Znači, Damir je snimao, on je bukvalno na stolu stajao celu utakmicu. U trenutku zamola nije ni pao. Ali, opet, ti ljudi nisu dozvolili da odemo dok, na primjer, ne prisustvujemo ručku ili tako nečemu. Sve se vreće poluvremeno. Tako je, znači, bukvalno su nam zabranili dobro. Rekli su, nemošte da idete dok ne uđete na treće poluvreme. To je najlepše, da. Istu situaciju smo imali i u Nakovu, kad smo radili, to je nedavno bilo prenos protiv Radničkog iz Jaštomića, gde smo rekli ljudima, znači ne možemo da snimamo sa pozicije tribina, jer je sunce direktno u objektiv udaralo, i rekli smo sa druge strane, moramo da radimo sa druge strane, gde nema ništa, znači polje jedno, rekli smo, dovedite nam prikolicu. Traktorsku prikolicu postavite, mi ćemo se tu popeti i radit ćemo. Ljudi su doneli struju, doveli su prikolicu, mi smo se popeli, nas trojica, na tu prikolicu, odradili smo prenos. Da nismo spomenuli ili slikali možda, kao što jesmo, tu poziciju s koje smo radili, niko ne bi znao. Znači, niko ne bi znao, a nama je to bilo... Wow, znači... Da, čak su se ljudi našalili, s obzirom da je to prikolica traktorska koja služi za branje jabuka. Tako je. Kaj, evo sad smo završili prenos, sad ćemo da idemo i beramo jabuka. Momci, ostanite tu kao idemo na berbu sad. Koja je razlika u kvalitetu futbola tih nižih liga i prve lige? Pa velika razlika. Znači, svaki rang takmičenja je ogromna razlika. Ogromna razlika. Jer uglavnom ti klubovi koji uđu u viši rang i ne pojačaju se ozbiljno, brzo i izlazi iz tog ranga. Primjer je recimo i ova Sloboda iz Novih Kozaraca o kojoj smo pričali, koja ima infrastrukturu za, možda i za Superligu. Znači, tribine, odličan teren. Oni su ušli u tu, kako se zove, iz Vojvođanske lige u Srpsku ligu Grupa Sever i oni su jednostavno tu igrali. Mnogo klubova je ispadalo zbog ove korone, ajde ruku na srce. Ali dosta klubova je ispalo u niži rang koji su upravo i ušli prethodno. Radnički Skovina, koji je mnogo uložio, čak je i bilo prošle sezone zbog korone, koji je dao neka novčana sredstva, mogao je da ide u viši rang. Da smo savezu. Znam da je Radnički Skovina dao dosta velike novčane sredstva, i sad su ispali. Što znači da su to bačene pare.
Jasno, naravno. E sad, da. Znači, mora ozbiljna povećanja da se dovode za viši rang. Baš ozbiljna. E sad, između Super Lige i Prve Lige je ogromna razlika. Vidjet ćete sada Kolubara i Radnički iz Kragujevca, ukoliko se ne pojačaju ozbiljno, imaće problema da opstanu u ovom rangu. Pa videli smo i sad klubovi koji su ušli da bukvalno yes, nisu imali. Zlatibor, ne znam koje to je, Inđija, Bačka. Imali smo priliku Bačku da pratimo. Imaju i oni lepe uslove i dobri su ljudi i sve to, ali jednostavno nisu mogli, nisu bili adekvatni za taj rang takmičenja. Pokušavali su i sa smenama trenera, čak i uprava promenjena, ali jednostavno klubovi iziskuju veliki novac, to je već rang takmičenja, to je sve veći novac. Tu se uslovno rečeno kupuje kvalitet, nema tu... A i ukoliko grad ne pomogne, recimo, nema tu ni... Čak ni najveći entuzijasti koji ulažu pare ne mogu da doprinesu da ovaj klub bude u nekom visokom rangu takmičen. Recimo, mogu dobar primjer da uzmem Pančevo. Pančevo ogroman novac ulaže u sport i to se vidi po rezultatima. Jednostavno, i taj pančevački Dinamo je dobar u srpskoj ligi. Železničar iz Pančeva igra stabilan je u prvoj ligi Srbije. Čak mislim će napasti za godinu ili dve super ligu. Jednostavno, kada ti grad pomogne, a to je dva kluba. Znači, evo, primjer je u našem Zrenjinu, Radnički igra srpsku ligu, na sredini je tabela i ukoliko grad ne uđe u ozbiljniju priču, mogu da kažem, nema šanse da se uđe. Ali tu treba da istaknemo da je tu Zoran Tošić dosta... Pomogne mnogo, dosta pomogne, ali to je nažalost nedovoljno. Čak i on ko je zaradio sigurno dobar novac, ne može sam da izgura tu priču da uđe Radnički u prvu ligu. Jasno. Jer to je zaista ogroman novac. Jasno. Ono što može da se primeti, a kad smo sada spomenuli Bačku Palanku, jeste da njima nije falilo mnogo da dobiju pojedine utakmice koje smo mi pratili. Primjer, utakmica protiv Voždovca, mislim da je u 15 minuta 3 gola postignuto. Znači, Bačka je pobedila 2-1, u prvih 15 minuta je rešena utakmica. Neke druge utakmice, znači, bukvalno je falilo da od lupan sada 10 prilika koji su imali, znači to je prilika koje je, da kažem, teže promašiti nego dati gol, toliko malo im je falilo. To je, ja mislim, tačno taj mali detalj koji pravi razliku između dva ranga. Znači, ovu priliku si propustio, skupo ćeš je platiti. Neće ti se vratiti više. Tako je. Jasno, a kakva je razlika u suđenju, ali ima tu malo razlike? Pa, u suđenju nije toliko velika razlika, iskreno. Opet ponavljam, ko je lojalan sudija, taj će napredovati. Jasno, ima i u nižim ligama zaista odlični sudije, ali ima i oni koji jednostavno su tu da uzmu neki novac uz taj koji treba da dobiju za suđenje. I to su sudije koje se znaju, on hoće na taj način da zaradi, da pored svog posla bude tu, dovoljno mu je tamo že neka niža liga. Ko valja, taj će da napreduje, neko jednostavno nema ni želju, tako? Pa neko nema želju, neko jednostavno neće bez neke gurke da hoće na neki normalan način da dođe do vrha. Malo je takvih koji će bez političke pozadine, bez finansijske pozadine uspeti da dođu, ali nekad ispliva talent, ne mogu da kažem. Talent uvek ispliva, da. Recimo, dosta je bilo povika na tog sudiju Simovića, ali meni on generalno se dopada kao sudija. Ja ne znam. Znači, gledao sam ga nekoliko utakmica uživo, čini mi se, TSC Zvezda i Bačka igrala s nekim, znači čovjek je sudio bez greške. Ima povika, ali eto, on je meni jedan recimo najboljih naših sudija. Dobro, ali mi moramo budemo svesni, ja možda nisam nekada davno baš pratio fudbal na koji pratim danas, ali se jako dobro sećam da je Mažić dok je sudio našu ligu i dok nije bio tako internacionalno poznat, bio užasan sudija na kojeg su i Zvezda i Partizan i drvlje i kamenje bacali. I onda odjednom je on postao jedan od najboljih sudija na svetu. Tako da, nije ovde, to je neke stvari koje ne znam ni kako bi objasnio, ali jedno je kad ti, ajde krenemo od nekih naših poslova, kad ti odeš da radiš i sve ti je omogućeno, i ti si u dobrim uslovima, ti si u dobroj firmi, ti nećeš raditi isto ako odeš u neku lošu firmu, gde su loši uslovi, gde je loša atmosfera, hemija, gde znaš da postoji svega i svačega. Kao da je jako teško... Da je pitanje motiva i... Da je do uslova, da je do okruženja. Sa jedne strane mogu da razumijem sudije iz tih najviših rangova. Ja pretpostavljam da su iza njih neki veliki pritisci.
posebno od velikih klubova. Jednostavno, ja znam za sebe. Apsolutno to. Ja sam takav da ja ne bi pod pritiskom mogao takve stvari da radim, da me zove neko 50 puta. Pretpostavljam da ima toga. I sad, da ne pričam o onim starim vremenima, Obilici i ove ostale stvari. To su egzantične, filmske priče. Verovatno ima i toga i danas, ali jednostavno, to su neke stvari do kojih mi ne možemo da dopremo i ne znamo šta je iza tog sudijene. Jasno. I eto, s te strane mogu da razumem, ali opet ne mogu da razumem te koje, tako, što kažemo, kante ribe i... Pa, znaš kako... Čak cemente. Šta da ti, ne znam, ima dosta loših primjera, ja uvek volim da sagledam sa dve strane, recimo bio sam na Zlatiboru, idem da gledam, tad je Zlatibor bio prva liga, igrali su, da li sa Smederevom, nebitno. Sve u svemu, ja dolazim i plaćam 200 dinara, dok lokalci okolo idu i, jel ima neku kartu, ili ima neku kartu. Znači, ceo naš fudbal je u velikom problemu. Naravno da će najlakše uhvatiti se za sudije i reći, je sudije, ovo je on. Ti nećeš svom klubu da daš 200 dinara, znači ne pričamo da je karta 2000, kažeš pa nema svako 2000. Tako da ima tu svega i svačega. Ali ono što je najgore, ti s tih 200 dinara, to svom klubu pomažeš. Tačno. To svom klubu i meni nikad nije bilo žao, čak sam bio u upravi nekih od nižih liga. Ja sam, kad god sam ulazio na stadion, dao ti 100 dinara. Ja sam isto platio 200, nije mi palo na pamet. Nikad mi čak nije ni palo s novinarskom akreditacijom da ulazim na tamo. Ja sam imao, mogao sam možda, ne znam da bi me pustili, ali aj 200 dinara, ajde, pomozi tom futbol. Jel hoćeš futbol, uloži nešto u njega. A da ne pričamo na višem rangu, kada gledamo više lige, ne više lige, nego kada gledamo strane lige, svi su uniformisani u dresu koji plate u šopu. Da, taj dres basoslovno košta, ne zato što vredi toliko, nego zato što ti doniraš klubu kroz taj dres. Ali mnogo drugačija situacija preko. Sve drugačije. Imao sam priliku, evo jedan klasičan primer, Ferencvaroš. Znači, sjajno organizovan klub, sjajni uslovi, butik na njihovom stadionu, ne možeš da dočekaš red da uđeš. Znači, to su šalovi, upaljači, sveske za decu. Znači, ono nešto što je... Što treba da, na čemu treba klub da zarađuje, eto, to je jednostavno taj neki marketing. To nisu male stvari. Jest, a može da se zarađuje to. Pazi, Zvezda je znala jedne sezone, ja mislim da sam imao podatak, 15.500 gledalaca prosečno, sa derbijom se. Znači ti kad pogledaš 15 puta, koliko je to, ajde ne znam koliko to je bilo, 15 utakmica, pomnoži to da je svako ušao da za 200-300 dinara kupi nešto. Okej, jednom kupiš dres, a drugi put odeš kupiš nešto. E sad mi prvo nemamo poverenje u te klubove, kao što sam rekao, krećemo od nas problema, nas kao navijača, posmatrača, sudije, organizacije, pa i do tih klubova gde ti nemaš poverenja, gde će taj novac završiti. Tako da svega je tu problematično, ali ajmo sad malo i na Vojvodinu. Vi imate kancelariju na stadionu fudbalskog kluba Vojvodine, faktički ste njihovi, da kažemo, zvanični novinari, je li tako? Pa rad, imamo dobru saradnju s Vojvodinom, to je počelo onako pre nekih godina dana. To je počelo sasvim spontano, moramo da kažemo. Jako spontano. Mi smo posjećivali, izvini što ti namire sad upadamo reč, snimali smo utakmice i prve lige, i super lige, i snimali smo i Proleter sa Slane Bare koji isto nastupa na Karađorđu i Vojvodinu. I sasvim slučajno je došlo do te saradnje. Moram da istaknem kolegu Damira koji je zaista, da kažemo, kao mrav, neumoran je kad se radi o tim. Ima šlifa, znači, bukvalno neumoran je kad se o tim stvarima radi. Neću da kažem buši, ali jednostavno čovjek ima želju, volju, sposoban je i znači sve u superlativu za tu priču i na taj način je upravo i došlo do te saradnje, tako da prepuštam Damiru sada reći. Ja se sva zahvaljujem na ovim lepim rećima. Pa ništa, mi smo, da kažem, krenuli od onih nekih najnižih klubova kod nas u Zrenjaninu za početak. I mislim da je sam kvalitet, nije sad to, da kažem, ajde, možda smo mi pogurali nekako našim pričama, ali sam kvalitet nas je dogurao do toga da mi idemo u jednu Antaliju, da 1000 km odavde prenosimo utakmicu Vojvodine sa pripremom. Evo sad je počeli su pozivi iz drugih klubova da idemo sa njima na pripremu. I mislim da će to sad doživjeti neku pravu ekspanziju isto, već, ajde, ne sad ove godine, već kasno, ali već u januaru mislim da će još klubo biti zainteresovano za tu vrstu usluge. Vojvodina je nas pozvala da idemo na pripremu u Antaliju prošle godine, to je bilo sad u januaru. I jednostavno, tu kad odete na takvu vrstu, da kažem, druženja sa nekim klubom,
tu zaista ste blizu svih igrača, blizu trenera i bukvalno vam je sve otvoreno da razgovarate s nekim, da napravite intervju, prosto da živite sa tim igračima. Jednostavno i tu smo neki 20-ak dana bili, jeli, popili piće zajedno, trenirali, kupali su u bazenu, trener Nenad Lavatović je svako veče išao na bazen. I tu su neke priče gde ljudi ne mogu da ga vide. Znači, to je iza ekrana, mogu ljudi da misle ovako ili onako, ali čovjek kad ga upozna, to je jedan fantastičan čovjek, ali to ljudi ne mogu da vide. Jednostavno, niste blizu toga i eto, mi smo od ove godine približili se svemu tome i pokušavamo kroz naše snimke da dočaramo to i ljudima. Neka, da vide to, da, behind the scenes, yeah, što sam yes, rekao. Yes. Ajde malo o saradnji. Ako sam vas dobro razumeo, imat ćete ekskluzivu sa meča Vojvodine, kvalifikacija za Ligu Evrope, tako? Jeste, Ligu konferencije, izvinjam se. Jeste, putovat ćemo sa Vojvodinom u Litvaniju, pokušat ćemo što više detalja tamo da zabeležimo, što više razgovora, eto da vidite kako izgleda jedno gostovanje fudbalskog kluba Vojvodine od samog ulaska u avion pa do same utakmice i povratka. Ja se nadam da će biti pozitivan rezultat i da ćemo onako imati jako dobrog materijala, što ćeš i ti naravno predstaviti svojoj ovoj publici. Tako da je to neki prvi, sad da kažemo, neki događaj van naše zemlje, da ne kažemo pripreme, nego jedna zvanična utakmica. I to je eto neki eksperiment iza nas i mislim da će to isto biti početak jedne nove ere našeg grada i da ćemo se zaista truditi da to prikažemo u pravom svetu kako izgleda jedno gostovanje na tako dalekom putovanju. E sad, kažem, mi smo jedva čekali taj žreb kad se izvlačilo. Branimir imao neke želje, sad ajde da ne pominjamo, ali to su uglavnom njegove želje su klubovi koji učestvuju u trećem ili četvrtom rundu kvalifikacije. Ja sam se tu nadao nekoj Skandinaviji, Republici Irskoj, bilo je blizu, ali eto. Znači imali ste potpuno ne fudbalske motive sa željom da odete i vidite neka lepa mesta i tako. Pa dobro, mi se uvek trudimo da spojimo lepo i korisno. Nama je naravno svako putovanje na utakmicu, naravno kad nam vreme nije ograničavajući faktor, jedna svojevrsna ekskurzija. Mi se trudimo naprijed da probamo neku dobru hranu na putu kojim idemo do nekog udaljenog stadiona tipa ili ne znam ja šta, ili da vidimo prirodu negde. Ako prolazimo pored nekog mesta za koje znamo da je lepo ili nam je neko preporučio, ili imali smo slučaj da smo posetili privatnu vinariju, naravno, znači, to je sve ono što je mimo posla, tako da, naravno, nikakva tajna nije da se trudimo i da uživamo i u poslu koji radimo jer ga volimo, a naravno i o svem onome što taj posao donosi sa sobom. Imali smo razni, što kaže, na avanture usput. Tako da uvijek imamo i neka svoja određena mesta, i sad ćemo ovdje da večeramo. Recimo kad se vraćamo iz Bačke Palanke ili tako imamo u Rumenci jedno mesto. Tako da ne reklamiramo sad. Imamo slobodno što se u Senti kad smo na TSC, u Adi, pored Sente. Tako da imamo neke svoje onako zanimljive rituale kada idemo na neku utakmicu i kada se vraćamo, što je zaista, zaista zanimljivo. I mogu da kažem da stvarno uživamo u ovome i da ne znam sad gde, iskreno ne znam gde je granica neka. Ja vas razumijem, ja sam u studiju, radim uglavnom jednodimenzionalni sport, ali... Ja mislim da se pridružiti na neke. Ali pa moram ti ovo, znači, evo sada, znači, sada ću pokušati da banalizujem celu ovu našu priču. Znači, mi, na primer, ove godine ili prošle godine, ne mogu sada da se setim, smo 10 puta otišli u Sentu da snimamo TSC. Znači, ti sad kada kažeš iz Renjina za Sentu 10 puta, znači ono, da se prekrstiš i kažeš kako možeš. Međutim, ja ti garantujem životom da ni jedan put nije bio isti. Šta se dešava? Mi smo, na primjer, imali zadatak da nakon utakmice pošaljemo kratak highlights jednoj redakciji, nebitno. I 8 puta je to prošlo ovako, bez problema. 9. put, nema internet. Znači, probamo sve, znači nema signala, odemo u kladionicu da vidimo kod njih da li ima, nema. Znači, vozamo se po Senti, tražimo signal, bukvalno Wi-Fi negde da uhvatimo, mi znači imamo kompletnu opremu, to moram da istaknem, ali eto, u tom trenutku se desilo, dalje signal, neki kvar dalje bio. I, znači, nećeš verovati, taj put smo parkirali na jedan parking, stavili smo laptop na krov automobila, jer je tu signal bio najjači, i jedva smo na jedvite jade poslali tu utakmicu. Jasno. Znači, jedna zanimljiva situacija, evo sad, izvinjam se što prekidam, kolega je radio
prvu smenu, znači da ustane ustao u 5 ujutru, a mi smo prethodno toga prethodno večer pratili utakmicu TSC i Steaua iz Rumunije prošle sezone. Znamo, poznata utakmica, znači mi smo to pratili. Mi smo krenuli u pola 2 i sent. Znači bilo je penala, bilo sve. I to je nama bilo možda jedna od najboljih utakmica koju smo pratili. I nije mu bilo teško da mi stignemo u pola 3 u Zrenjanin, da ustane u pola 5 da ide da radi i da sutra prepričamo. Za onakvu utakmicu. Da sutra prepričamo kako smo utakmici prisustvovali. Jasno. To je, znači ova sada priča je samo jedna od mnogih, znači koje smo doživeli. Samo da kažem još jednu stvar, mi smo ovim počeli da se bavimo sasvim slučajno. Sa minimalnim opremom, sa minimalnim ambicijama smo ušli u sve ovo. Međutim, to se nekako primilo i u mnogim situacijama mi nismo bili spremni da ispratimo to što se od nas traži, ali nikad nismo odustali. Jasno. Znači, sada je tu i 4K kamera i filmska i sve i svašta. Trud se na kraju isplati. Tako je. Ono na čemu opet se vraćam na onaj početak priče, mi se uvek trudimo da ne 100% od sebe damo, nego mnogo više od toga. A mogu da kažem da su naši snimci išli na Areni i na RTS-u u dnevniku, recimo u drugom dnevniku išao par puta naš snimak. Tako da eto, jutarnjem programu RTS-a, tako da... Ozbiljna priča, da. Ajmo za kraj samo, kakve su sad promene u Vojvodini? Otišao Lalatović, znamo da je se i uprava malo, neću kažem, rasturila, ali proredila, ajde da su neki ljudi iz uprave otišli. Kakva je sad situacija uopšteno? Da li je pozitivna, da li Vojvodina ima neke šanse u Evropi? Čini mi se da je onako pozitivna atmosfera, osjeti se malo nedostatak nekih igrača, recimo Saničanin je odličan igrač, otišao u Partizan, mislim... Odlično pojačanje za Partizan. Mislim da će on faliti. Iskreno nisam, bili smo na nekoliko treninga, nisam video tu Drinčića. Sad, tu da li će biti još neki, da li će biti odlazaka, ne znam. Sigurno, nisam video Drinčića, nisam video Andrića, nisam video... nekoliko igrača nisam vidio, ali opet došli su neki novi igrači, kapiten Rada je došao, sad nemojte me držati za reč za ime, i kapiten Radnika iz Surdulice je došao sa trenerom, naravno. Tako da, jedna nova ekipa se stvara. To je Vojvodina je uvek puna tranzicija, uvek ima 5-6 novih igrača, tako ima, da... Ima ozbiljnih mladih igrača, ozbiljnih igrača iz kadetske i juniorske ekipe. Juniori Vojvodine su u samom vrhu našeg fudbala i tu treba očekivati 2-3 igrača, Kabić pre svega. On je bio na pripremama u Antali, od njega očekujem dosta. Topić, mladi igrač njega. Ja mislim da je Manchester City tražio prošle sezone kao mladog i perspektivnog igrača. To je jedan, sada jedan čini mi se novi talas Vojvodinih igrača koji će, mislim da će možda već i ove sezone pokazati da znaju da igraju fudbal i da će dobiti svoju pravu šansu, predvođen naravno nešto iskusnim igračima. Sad vidjet ćemo da li će biti još odlazak, a ne bilo se još neki odlazak u Partizan, čini mi se da je to bio... Vukadinović, ali on je tu na trenizima i demantove sve te priče. Znači po njemu za sad nema... Mislim će Vukadinović ostati. Sad, verovatno će biti još nekih pojačanja, Simić koji je došao iz Zvezde, on je... No bi ove godine trebao malo više... Njega očekujem dosta. Tako da, mislim da Vojvodina neće biti slabija nego prošle godine, po meni. Po meni neće biti slabija, očekujem da Litvanci sada prođu. Vidjet ćemo sad, mislim, ako dođu do četvrtog kruga, će četvrti krug biti težak kada se priključuju Portugalci, Englezi, Španci. Sad ne znam ceo sistem takmičenja kako izgleda. Pa, otprilike tako imaju neke grupe, sad da ne ulazimo, ali šta je i suština? Mi već dugo pričamo, hoćemo trećeg, četvrtog u Evropi. Nećeš odjednom dobiti, yes. Ali skraćujemo ligu, znači bit će koncentracija kvaliteta, bit će mnogo jačih utakmica za Vojvodinu da, čukarički. Da, ali nekako je Vojvodina tu uvijek. Jeste, ali možeš korak po korak, jer uzmi neke bodove, prošle godine, treće kolo, wow, super, šta je bilo super? Nula bodova je uzeto zato što si odigrao jednu utakmicu koju si izgubio, nisi zaradio ništa. Ovo je sad dobro, prođi prvo kolo, neka ti to bude ultimativni cilj za sada. Drugo, to je treće, mislim, ajde. Mislim da litvanska ekipa ne bi trebalo da bude veći problem. Meni deluju su oni poluprofesionalna ekipa. Da, to e sad, nije... bilo je ekipa recimo tu u tom rangu u kojoj su bili potencijalni protivnici, mislim da je bilo malo i slabijih nekih fudbalskih klubova. E sad, vidjet ćemo. Ja se samo bojim, ajde, mislim, glup je primer, ali kada je Lalatović otišao iz Radničkog, Radnički ispao u prvom kolu od Flore.
što je bila katastrofa, znači. E sad, nadam se da neće se opet taj model, ali ne, mislim da je Vojvodina... Mislim da je Đorđić ozbiljno mnogo zbiljno. On je sa radnikom, napravio odlične rezultate. Tako je Vojvodina je bio u vrhu tabela. Da, jasno, jasno. Da kaže, ne u vrhu, ali u gornjem delu tabela. Jasno, jasno, jasno. Ništa, ajde, valjda će biti dobro, znači eto, da čuju i gledalci, znači bit će ekskluzivnih snimaka iz Litvanije, sigurno, znači nešto ćemo dobijati, možda ako uspemo i taj live, to pričamo sada, evo, više o tome. Imaćemo sada, evo, idemo utorak na pripreme sa Vojvodinom, idemo u Maribor, da. Tako da, eto, bit će i tu, eto, bit će i tu, imamo da najem i 4 utakmice koje će se prenositi. Okay. U planu su da se prenose, da. E sad, nećemo naprijed da pričamo tako ništa, je. Ali protivnici su Maribor, šampion Slovenije Mura, Hrvatska Gorica i Poljski Slask. Znači, 3-4 dobre utakmice za sad zakazane, super. Tako da... Ništa, DB video, stavit ću ja u opisu ovaj link, čisto na tom kanalu će biti svega i svačega, ne samo toga, radite i odbojku i žensku odbojku, sve i svašta, ima tu dosta zanimljivog sadržaja, ali eto, znači, bit će Vojvodina, ako uspemo tehnički da se organizujemo, da na poluvremenu možda dobijemo neki live ili... Ako bude bila konferencija posle utakmice, nešto ćemo da organizujemo, ajde, ne možemo da imamo direktno snimke ovaj, sa terena, jer to je ili autorska prava, ali ovako nešto. Mislim da na prijateljskim utakmicama nisu tolika autorska prava, ali eto, tu već... Za Litvaniju sam ja... Za Litvaniju, da tu neće ošmeti. A ovo ćemo imati sigurno, svakako izjave trenera... Imaćemo direktnih uključenja kao i zamka, to, je sigurno. To, super, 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 to će biti to. Tako da, momci, mislim da smo blizu sat vremena, lepo smo se raspričali. Brzo je prošlo. Brzo je prošlo, da, ovaj, malo ovde toplo, morat ćemo neku klimu da ubacimo. Vrata ne diktuju dobro, pa ovaj, evo... Neke mnogo teme da razgovaramo, da kusnemo u drvo i pa biće dobro. I možda sledeći put uzmem neko pivo, pa možda će biti i duži razgovor. A možda kažem vas što ne treba. Nema na YouTube-u ništa što ne treba, tako da eto. Ništa ljudi, to je to. Krenuo je serijal podcasta gde ćemo da pročešljamo dobro srpski fudbal, evo, imali ste prilike da čujete dosta loših primjera, loših stvari u našem fudbalu, jel to je to. Mene dosta ljudi optužuju da ja pričam cvetiće, leptiriće i da sam plaćen od strane Fudbalskog saveza Srbije, što bi voleo bi. Da. Ja imao ništa pratim, ali nisam, nažalost, imao bi klimu da sam plaćen. Ovako nisam sigurno. Ali evo, ajmo sada da krenemo malo po malo, čekamo još, imam već još jedan podcast dogovoren za nekih možda 2-3 nedelje. Pričat ćemo i sa jednim sudijom bivšim, pa da vidimo kako to izgleda iznutra, da čujemo od momaka sa terena, znači ne od ovih što sede za tabletima i telefonima i čitaju priče tamo nekih, nismo se dotakli tih tema koliko i novinari sami su prinuđeni da pišu neke tekstove, to ćemo neki drugi put. Ima možda. Tema i komentari na utakmicama. I komentari, tačno, sve se to malo ispinuje, a ovo su znači direktno sa terena, znači kanta ribe, sad da li je bila kanta ili dve, sad ako su već tri, i to je već nešto drugo. To je već ozbiljna cifra. Ali eto, nije sjajno zaista, ima dobrih primjera, ima loših primjera. Generalno, mislim da je naš fudbal još i dobar, kakve su nam neke druge grane. Tako da, to je to. Momci, hvala vam puno još jednom, završavamo, pa vidimo se uskoro. Pozdrav ljudi, pozdrav momci, hvala još jednom. Hvala na pozivu, pozdrav.